E deste li dobrošli u Roblox, Fajno Joyful TV, Luka Full i Serbijan. I danas, ljudi, radimo u pizzeriji, pokušavamo da barem da delimo pizzu. Ja imam pizzu, vidiš pizzu. Ja patram djevojku neku. Imamo pizzu. Imamo pizzu. Ovako, hoće da dodalimo neke poslići ili kako ćemo, ja nemam pojma. Radi šta ti, šta kome treba, kako, ne znam. Šta treba kompaniji, tako ćemo da radimo. Okej, ovdje neka lepa teta želi pizzu, lepa teto. Lepa teto. Čekaj, ja ću pričem od pozadi, čekaj. Brate, mili, kakva je vožnja u ovoj igrici, ko u GTA. Pa GTA mi blizu. Gledaj, ide mi žena po glavi. Šta radiš jednoj ženi? Čekaj, šta radiš jednoj ženi? Dostavio sam pizzu vratima, bukvalno samo vrata su primila pizzu. Pa da, ozbilj, nikoga nije bilo tamo. Ima vrata uzela pizzu, brate, boli njih u vrata uzima pizzu. Gladni dani, gladni dani. Gladni dani. Brate, ovaj auto kako se vozi, what the fuck je ovo? Meni čovjek otišao za kase, nije htio da sarađujemo. Ili si mu ti rekao, OMG Hagzor. Begaj, bro, klinac. Evo, dolazi čovjek, vlogdane. Ajde, gledaj ti to. Gledaj sad ovo, kakvi sam prodavac. Okej, idem da prodam moju pizzu isto. Ja trpam... Šta želite, gospodine? Ja trpam pizze u kutije i kutije u pizze. What the fuck? Ne, promašao sam pizzu. Promašao sam pizzu u domeru. Evo, ja sam pogodio, daću mu sad pizzu posred čela. Brate, vi ne znate šta se ovdje dešava, ovdje je jebanijada, brate. Čekaj, ti šalješ pizzu, ali tako? Da. A, okej. A niko nije nekih 2-3 minuta radio. Kad si ti već nabavio pizzu? Ja, pa kakve pizze ja nabavljam, ja ih pakujem. Da, oni samo nosi. Ne, ja ih pakujem. A ti pakuješ, aaa. Ja ih i pakujem i vozim i sve ja radim. A, ja samo naručujem, to se pomažem ljudima da naruče. Ja sam s jednom ženom otišao vamo, brate, da joj dam pizzu. Brate, Bogdane, ti treba da praviš pizzu, a ne da je jedeš, konju jedan. Ulazi ženo, te vozim kući. O, baš, on vozi kockice kući. Evo žena sa mnom, ulazi ribo. Ova kuća je otvorena. Dobar den, o, what the fuck, ušao sam u ženu i umro! Ozbiljno! Je da! Kako si umro ko prvo? Ušao u ženu, umro i kaže you're on break. Luka, nisi iskusan čovječ. A Luka, nemoj od pozadi da ju ulaziš. Hehehe. What? I ljudi, samo vam kažem, ja sam napustio posao, evo me sa ženom iza nekog ćoška i tu smo. Tenujem, treba da radim! Jebem ti sunce, ja pakujem, dostavljam i psujem ovaj ovdje narod, šta ti radiš? Ja pravim... Evo, vozi me u fići žena, evo stvarno. Evo naš auto ovaj bez krova. O, jest ovo. Da, crveni su svi naši, valjda. Kao ovaj kabriolet, jebote, kompanija nam dala malo više para. Ljudi, udarila me žena s kolima! Neka, i treba. Svugama, tako. Sad ću ja moju kuću. Dostavio sam ponovo pizzu vratima, šta se ovdje dešava? Ne, baš nema ljudi. Mogu ja da poručim pizzu kod vas? Ne. Ako imaš kuću, valjda da. E, ja ću danas da dobijem otkaz. Može ipak, Đole. Valjda. Može? Valjda. Ne, nema pojem, mislim da ne može, otkud znam. Gdje ste spivi, Bogdan, gdje ste? Ja dostavljam pizze, brate, niko ovdje ništa ne radi, samo sam ja ovdje radnik, hoću radnik mjeseca. Brate, ovdje ima petoro ljudi ovo za... Tj. Naručuju pizze, tj. Kako se kaže. Kaši... Jel ima neke ženske da se vratim tamo? Ujdi u kompaniju radi, jebem ti sunce! Ja pizze, trenutno, ja sam jedini kuvar ovdje, zovite me šef Đolo. A brate, ova me ubi s kolima, moram se vratim na radno mjesto. Smetaš joj? Zaljubila se u drugog i sad će me ubije. Šta se dešava s tobom, Bogdane, sad si mi skakutao okolo, brete, ko neki zečica. E pa to, pa udarila me devojka, ostavio sam je. Dolazim ja, Đole, ne brini se. Đole, otpala mi glava, nemam oči, nemam ni kosu. Evo ti taj, uzmi sad neku kapu, čovječ. Bogdane, to se zove kancer. Daj mi kapu, odakle da uzmem kapu. Evo, izaberite dve, jedan ti dve.
ja ću budem šef, koji će budem šef isto. Ja, rođač ima belu kapu, šta je vođo, ali sad? No, nemoj budem šef. Kako se pravi pizza, čovječe? Treba staviti se kečap. Kepač i peperona. Ali nije dovoljno, meni ne radi labo. It's a wrong pizza. A ne, možda mora po redu da ih pravimo. A. Možda mora ovo sa brownovim šampinjonama. Aj probamo, čekaj, sad ću ja dorim to. To tu, i to tu, i to bi trebalo da bude... Ne, ne, treba nam ovo žuto, čovječe, stavim. Znači, staviš... Koje žuto? Ovo ođe, ovo žuto, bukvalno je žuto. A žuto? Da, znači staviš znači ketchup, žuto i... Žuto i brown. Pa nisam stavio brown. Ti ne, si koj? Ja ti si koj? Ajde, uzmi pizzu, mamicu. Imaš treću ženu, ovdje se sušlica, viš da ne suša ništa. E, ipak ne mora po redu, ipak ne mora po redu, okej. Okay. E, viš da ne date ta pizza normalno. Bez brite tamo. Brate, okay, došao bi ovdje jedan lik, mnogo glup, sad sam ga oterao. A ne smiješ tako da se ponašaš, brate. Pa kad je dobro upaći pizzu ljutu neku. Jesi ti lud? Daću neku ljutu pizzu. Hoće ljutu pizzu. Dobit ćeš da, otkaz, ljut. Sunce ti tvoje. Ja papujem pizze. Ja ih šaljem, Đole, dolazi ti pizza jedna. Opa. Ajde, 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 ajde. Hoću da ih odnesem barem jednu. Čekaj. Ovo je neki Kinez, ne razumemo se ništa, čekaj. Bogdane, samo kaži, would you like pizza? Da, pa, would you like... To rekao sam ja, raspravlja se s mene, čekaj, sad ću mi. Goodbye, ajde, begaj. Ono kad dosta da dostavim dve pice, lepo sad. Oj, Bogdan, vrate, ne da Bogdan radi u posluzi. Nikako, nikako. Kad bi ja vidio Bogdana u restoranu, ja bi ga pregazio. Tako. Jako je kuvar. A, ali vidiš me s onim slušalicama na glavi, znaš ono crno. Ja, i to, to, to. I, šta je ovo? So, come at me bro. What? What? Rekao sam mu come at me bro. A di ne how to... this happen? Brate, imamo lemura! Evo mi lemura u prodavnici, what the fuck? Ja, kako se zove pingvini sa Madagaskara, ima ovaj lemur tamo. Da, pa to. To, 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 to. Šta mi ljudi samo prate mene okolo, niko neće da radi. Čuti, upatio sam lemura. Ja šaljem pice. It's a pizza. Ljudi, zrasto mi rep. Odbim. Jesi ti lemur, lebati? Ne bre, bio sam kod lemura, pa zato. O moj bože, vidi, moram da radim dva posla odjednom. Čuti, evo je riba došla. Would you like to order pepperoni pizza? Evo, čekaj da vidimo kako ajde. Da je prevedemo da dođe kod mene večeras kući na... Bogdane, ovo su kockice, šta muvaš kockice konju? Ajde, ja volim pizzu, ajde, prihvati me. Bogdan pedofil. Ta bre pedofil, ovo ima 30 godina. Nema. Ja imam još jednu pizzu u svojim gaćama, ja nisam ni provalio. What? Izvukao sam brate ko bazuku iz gaća. Ljudi, ja sam dostavio nula pizza. A jebem ti živim. Ništa nisi radio. Ja sam izazvao sudar ovdje sada. Alo, pizza! Jesse, thanks. Jole, mislim da sam te video sad u kuće tvoje. Ili lik izgleda isto. Ne, Jesse, ovo si ti naručio pizzu. A. Kako si naručio pizzu i radiš posao odjednom? Ko te klonirao? Mamu ti čopalo. Ne, to mi je blizanac, to mi je blizanac. To sam te ja udario, Bogdan. Nemoj da me diraš, evo raspravljamo se oko pice. Bogdane, Bogdane, gledaj mene, Bogdane. Molim? Me vidiš, evo ođi, pored ovog čovjeka. Evo, vidim, vidim, vidim. Gledaj sa, gledaj sa. Oje, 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 oje. Hoćete vi da uzimate naručbine, jebe vam sunce. Dođi vam, Luki, ti. Pa šta je? Luka, gledaj ovo. Oje, oje. Vidi, ovo igra Gangnam Style. A gledaj sa ovo. Obuzup, obuzup, obuzup. E, Luka, kako izgleda ovaj što će da poruči? Izgleda, brate, ima Bogdana na glavi, eto kako izgleda. Evo, evo radim kolo, evo radim kolo. Da mu malo istrebim vaške. Vidi, lajka pepperoni pizza. Rekao sam liku, da li bi želao pepperoni pizza i lik se naljutio. A ne, a baš to glupi, bre. Brate, ja sam fin i sve. Evo, ko je zvao Dijanca ovdje? U ženu, više.
Ima dinosaurusa na ramenu. Ima dinosaurusa na ramenu. O bože. Evo ga neki sa kamionom, sigurno unutra ima i nekog... Ovo si ti, Đorđe! Ča? Pogledaj kroz prozor ono tebe! Ćao ja! What are you looking at me, you noob? Ljudi, koliko ste... You should just quit your job i stavio ruke na glave. O bože, Luka, glavo, glavo! E, Luka! Čekaj, Mountain Dew, ljudi su naručili Mountain Dew. Ja ne mogu ne konta. Gdje ovaj Bogdan nestao odjednom? Slušaj ovako. Desio se mali problem. Kakav? To mi su vece, morao sam do kuće. Šta bre? Bogdane, šta radiš? Leba ti. Evo, idem ulicom i jedna mi ruka podignuta, ne znam kako da je spustim. Pa bre, čekaj da te zgazi, možda ti pomogne. Nemoj! Čekaj. To većinom reši probleme, stani umjesto. Ovo nema servo volan, Bogdane, mora te udarim, stani umjesto. Pega bre, uzim sam moći duha. Jus udar. Ili, what the fuck? Šta je ovo auto u autu? Ja mislim gazda kad bude došao ima da nas napljuje samo tako. Brate, kakva je ovo viletina? Mi imamo garaž, ne ovo jeste garaža. Mi imamo ove male kućice ko garažu, ovaj lik ima vilu. Znam, pa možda sa upgradom i mi, samo moramo mnogo duže da igramo. Samo moramo da platimo. E, Đole, ja tu kuću neću vidjeti ovdje. Brate, ladno, četvro ljudi samo traže ovaj Mountain Dew, šta god, ovaj sok. Pa to super, brate. Ubaci mi ku jednu kesu i sve. Gledaj, šta ti želiš, ajde. Bogdanče, zgazit ću te. Opa! I što je Mountain Dew? Ode Bogdan, zgažen Bogdan. Jao bože, vrti mi se u glavi sad. E, dobili sam ček! Pare, koliko ste dobili? Ja sam 250, ne, 215. Ja sam 195. Ja 130, ništa nisam radio. Bože, mili, ovo je diskriminacija. A je, tu ima sreće, voli me gazdarica. Jebem li ti sunce, lopovsko. Brate, pokupio sam 2, 4, 5, 6 konzerva i nosim ih sada. Ja pokušavam tebra da radim ovo. Voda je radim, idi ono čovjeku tamo kod kola. Kod kola! Evo bre, indijanca ću ja da uslužim. No, ja ću kola, ajde. Pa i sada ću gospodine. Koji konji? E, dostavio sam samom sebi Mountain Dew. Evo ti Luka. Da, hvala Luka. E, mogu da dobijem neki bakšiš, mrš iz moje kuće. Vidjet ćeš ti. Ja dobro pravim pice. What the fuck, mogu da upadnem ovom liku u kuću, kroz prozor. E, ali ja kad sam ovde za prodajom, niko brate nema. Sve sam ih otero. Bogdane, radi svoj posao i nemoj da mi praviš probleme. Šta je ovo gužba u kineskoj četvrti? Brate, ušao mi lemur u kuću. Neka. Ajde ti tvoju. Šta se ovde dešava, kamioni svuda. Ova liči na mene, imamo istu odeću, what the fuck, i čak istu boju kose. E što je pravim pice. Pice. Đole, sad ću dođem ako tebe, da vidim kako se to radi, da naučim zanat. Naučiš te, umetnost zvanje, za ono pravenje pice. Ja onako dobijam pare na ništa, ne radim mi sve to. Ja sam on break, ali ja ću raditi jako sam na breaku. Luka poslovan čovjek. Sofia Gamer, dobro, ja taman pomislio da ovo Serbian Games. A ono kuća, da ti ne pričam kolika. Jao, devojka Andrijana, Andrijana. Bogdane, smiri se. Evo? Ali dostavljam, brate, ove konzerve ljudima nije jasno kako ih dostavljam. Evo, dobro. Da li je vama jasno? Ja idem kuda idu pice. Ti, Bogdane, jesi pica. Bogdan, idi odnesi par pizza bre. Daj, gdje, kako da nosim? Pa imaš tamo valjda... Prvo zapakuj, aj prvo njima ti pomoć zapakujemo pice. Da uđemo u picarnik. Ne, dođi vamo, vidiš, imaš pice, staviš u kutiji pizzu. Jao, koliko ovo dobro, evo i stok. Dobro je pa ne dostavljam u C4 brate, da nešto eksplodira tamo. Jao, Đole, pa ko će ovo sve da rastera bre? Pa jaj ti. Jeste vi normalni ljudi, jeste vi normalni, leba vam.
Evo, znate, znate koliko ja dovozim ove pice? Piše da sam na breaku, a ja još uvek radim. Jao. Mi. Šta je s ovim kolima, bože? Evo ti moja. Vidio! Pazi, ljudi, dva u jedan! To ti je dva u jedan, Đole. A ne, vi, spojeni su labu, ne ide. Pa srećno. Znači, kakvi su ludaci? Beš, ja bežim odavde, idem pešaka, ne, nova kola, ne, Bog ide ne! Ajde, čao, Đole, moram teram bar jednu picu u ovoj epizodi. Ali Bog ide ne! Dali, sam budu... U posavu reku, moram peške. Majku mu, šašavu. Kaka smo mi prodavnica, ne da Bog nikome. Mnogo, mnogo organizovani ljudi. Ovo ne možda radi ni u Africi ovako. Evo, bum! Evo ti ga, na majmun. Brate, ušao sam u šporet! What? U šporetu sam! Begaj pre! Kako se respawnujem? Umr, šta? Kako da se ubijem? Ne znam. U šporetu sam! Zaglavio si se? Bo dobre! Ne, da treba... Mislim da su... Tamo kod pizza, da se prave. Da! To tu bije, mislim. Brate, kako da se respawnujem? Me neko zgazio lato. Kako da se respawnujem? Imaš restart karaktere, mislim. SCP pa restart karakter. Ova igrica malo baguje. Aha, evo ga, crknuo se. Opa, evo ja ću sad donesi moj supplies, šta god da su. Dobro je, nisam više u šporetu. Opa. O, evo ga. Sad samo naručujem stvari. Da, to je to. Treba mi pepperonis. Jesmo mi još uvijek li? Da, na istom serveru smo, dobro. Jesmo, mi smo tu. Tako, uvijek ti igrici mi. Nemamo više, ljudi, nemamo više ovog đavola testa. Nemaš testa? Nema testa. A nema ni ovdje više. Ali ja moram klikći ovdje, šta? Ali mogu ti sam sebi sam prodao picu? Da. Bože, sad čuvaj. Evo kada pravim ti testo, ajde, i tomato sosa treba. Brate, nemamo ništa. Jebem ti, sve ti jebem. Donosim, ne brini se. Sve ti jebem. Ja sam vredan radnik, luku ne brini se. Može broj. Polako i postepeno i sve će biti naš. Evo pepperoni. Ja najviše volim da radim kao taksista, ovdje gotove pice, samo da raznosim. Nemam s čim da radim! Kaka je ovo kompanija? Evo polako Luka, još malo sad... Da je moj izbor, vi ne bi radili. Ti! Mamu ti jebe... Ohoho! Ohoho, slučajno ste opadili. Redan lepo. A ne mogu dubaći picu! Neće ne moram psuješ. Đole, ćeš mi doneti, brate, testa ili ću da se bacim u šporet? Oba! Bacio sam se u šporet. Evo, dolazim! Brate, pocrneo sam, zagaravio, ispeko se. Eno, idem u prodaju, ljudi. Misli, mislim stvarno ako neko ti spakuje u picu, brate, i kupiš samog sebe. Bože. Da, kupio sam, brate. Išao na vrata i kaže dostava, dostavlja Serbian Games Bureau. Ma bre, samog sebe da ispržiš, da dostaviš, da doneseš samom sebi. Jao, peče. Evo si kamionče. Oće li to, Đorđe? Evo, kamion je stigao, sad samo treba da se ubaca od tvoje hranice i eto. Evo, ledu Luki, doćeravam picu. Evo, Luka, testo, upravo, sad kreće ka tebi. Ne vidim ga još uvek. Evo ga, još testa nam mi treba. A koliko je došlo da znamo prilike? Nemam pojma, došlo je, još uvijek dolazi. Da, ja stvaram, evo dolazi, i to i ovo, i sos, i tetter sauce, i sve što treba. Piši ti levo koliko ima sosova faza, da znaš, da znam, i svega. 4 sosa, treba će mi uskoro još. Najme, evo dolaze, sve dolazi polako, ne brin se, ja sam specijalac. Ovaj grad je sve veći i veći, ja ne znam kud ide. Malo da si izgupio, brate. Evo, stižem za kolima, udarit će u pizzeriju. Si ti ovo? Nisi, gdje si? Evo, teram broj pizzu, evo, vidiš pizza u ruci. Jest, taj sam ja. Brate, znaš kojom brzinom ja pravim ove pizze, pa da u stvarnosti ovako pravim, bio bi najuspešniji čovjek.
Pazi šta ti kažem. To je to što sam donio, ti treba još? Mislim da ne treba, trenutno. Pa da idem počinu turu ili ne? Idi, nemamo, imamo 15 sosova. Okej. Evo još jedan sos kutiju sam donio. Sad ću... Bok, aj ti idem pomoneš. Šta treba raditi? To ti ne treba u životu. Ja se vozim kolima, bre. Gde si ti? Evo me stigao. Na koji si znak? Evo vraćam se. Kod pizzerije sam. To sam ja, ovo kamion, uđi kamion. A, ajde, možemo zajedno? Vojda možemo, imamo dva mjesta. Još! Evo ja i Boki sad upravo idem po ove... Po ingredients. U stvari što nam treba, otvori se bre. Bogu da li sad trajiš bre, nemoj da priskači. Iskoču sam iz kamiona, ima šiber. Evo ovako, dođi ovo, vidiš što sad, gledaj sad, dođi ovo, popis ovo gore. Evo, piš ti koliko ima stvari, znači, evo, ja ću spavnem ovaj dol, ti od mi kute i ubacuju u kamion samo. Jao, koji smor. Bacuju u kamion kutije bre, odmah. Neće pizza da se transportuje, šta je ovo? Ajde bre, Bogdane! Mora da idem sve do kamiona. Da, ubaciš u kamion skroz. Gde si mi njemu dao da vozi kamion, pa pobit će pola naroda. Ne, nisam dao da vozi, dao sam samo da bacite kutije, da bude snažno. Sjebaće sve što imamo od sastojka. Čekaj, ništa se ne bojte, zaradit ćete puno para. Gde si pobegao čovječe, treba mi tvoja pomoć. Pa meni kaže ovo da treba da ubacim ovaj drugi kamion. Ha, ono kraj drugi kamion, ne tako. Napunio sam se pizza, idemo sada. Četiri prvo. A ne, gledajte ljudi tamo na ovaj, na kasi. Ljudi ništa ne rade, Đorđe. Ozbiljno, nema nikoga. Ima, brate, pun đavo ljudi, ali svi samo stoje. Si pravi što svi na brejku, brate. Bog da je na brejku samo što radi. E, više nije. Ja no, sam... Ljudi, ja sam ja na brejku? E, nisi. Nisam, bio sam. Nisi delivery. Pa Đole, kako da bacim ovo? Gde mi nesu kamion? Ne! Šta je bilo? Ne! Što sam... Jao, boš. Sve što sam nosio to je za džabe bilo pukom i pršljom. Propast će kompanija zbog vas. Ludi rakuni pizzerija. Spakujemo rakuna u pici i pošaljemo. E, sad će rastiramo tu marmu tamo, daj mi jednu močugu zove. Već bog ne bri. Već bre. Gdje ćeš, trvaš ga unutra? Pa da, odbaci sve ovo ponovo. Ja, majko, drugi kamion, sve moraš se nositi ponovno. Šta wrong house? Evo, this bitch real? Dobre. Is this girl real? Uzmi kutije Bogdan i ubacuj ovdje, ajde. Evo ga, Đala je prva kutija, pade pored. E, ubaci samo unutra, nekako sve ubaci za kutije, ajde. Evo ga, 5-4, bajo, kako dostavljam ove pice? Vama nije jasno. Čoko mi pakujemo kutije? Ako ne zaradi milion, brate, dolara sada na ove dostave, ja ne znam. Ja sam bukvalno bio upao sa kutijom sve. Evo ja pravim još kutija, stvarajte se brej. Pravite se brej. Još hleba, bez testa. Ajmo, Đole, zakasnit ćemo. Evo, samo baci još ovo što sam se otvorio još, dođem. Brate, lik ima tigra u kući, šta je ovo? Ima naočare za skijanje. Evo još malo ostao, samo popunio. Hoću ja da budem toliko MLG. Hoću ja budem tigra, čuću isto. Hoću budem tigrić. Ili barem kjer, znaš da možeš imaš te životinke kao? Znam, vidio sam neko leteće govanci. Ozbiljno. Da, nešto. To ne znam. Okej, napunili smo ovo čudu, Bogu da ću da uđem unutra. Ajde, ja ne mogu od zida da otvorim vrata, dođi, zađi, babo. Ajde, upadaj. Jao, čekaj. Eto. Okej, evo vozi, u brata smo spori. Evo, ne mogu se okrenem. Evo mogu. Vama nije jasno, ja ću samo ovo kazati, vama nije jasno koliki će moj paycheck biti. Vama nije jasno, prevrnuo mi se auto. A kad ćete plate bre, hoću da idem neki sladoled. Polako, dobro. Kad će plata? A vidio, Bogdane, viš ti ovo? A vidi, zapravo što je znak. A ne, mislim... Pa gde su pice, gde su pice, šta je ovo? Ne, pa neko je ručuje tamo, niko, a? Niko. Jedan Mountain Dew, barem to možda uradi, Đole. Ma i noć, ko jede pice po noći? Mi! Mi, brate, mi svaki put naručimo picu u 2 ujutru. Pa dobro, to je klasika. Pa šta o? To je normalno, to je youtuberski. Ne, Bogdane, ne!
Upao sam gdje su kutije trebale da upadnu. Kako da izabim? Player bonus, you have earned. Jesi dobio 429. 42.000 i nešto, baje. Ja 42.950. To. E, tom se mestuje, mislim. Što manje radiš, brate, sve bolje. Nije, znaš što se desi, znaš što radi Bogdan? Bogdan, brate, ode, vidi neku lepu cicu. Ona kaže kao, znaš ti, brate, ovdje kod nas ima ekstra pizza i sve to. I ona, to ono kao zgotivi Bogdana, i ona, ne znam što radi uveče, dobro, nebitno. I ona, šta ona jedeš kaže, govna, lebati, šta ona kaže drugari, ona kaže to drugarima i ona dođe još više ljudi pizzeri. Govna tako. Se jedu bez leba, Đole, to samo da znaš. Napali se, riba, a pogotovo ako je kineskinja. Stavio mi malo pirinča po pici kod to. Rasista, smrdljivi. O bože. Još jaja umučkaš, brate, da bude žuća pita. Daj bre, Bogdane. 193! 239! 179! Bože, mili, ovaj ništa nije radio, ja dupe oznojio i eto ti. Ja sam uvo mušterije. Welcome to my house, have a seat. No, I'm starving, piece of shit. Ajde, dolaz, bamo, šta ćeš ti? Take your time and all. Evo, te, naručit će polako i postepen. Ovo će cheese pizza. Our pizza is guaranteed to be disgusting. Sad nećemo dobiti ni jednog kupca, pazi šta vam kaže. Ne, zovi ljude. Trebaju nam ljudi, mora radimo. Šta ti hoće, cheese pizza, cheese pizza. Sad ću sve Mountain Dew-ove da izbacim iz frižidera. Pazi šta ti kaže. Žole, kako da izađemo odavde, majke ti? A gdje si ušao? Ono garažu gdje si joj kutije stovarao. Klikni na ga, klikni na vrata. Daj, to je to. Ovo je sam čovjek zaglavio u garaži. A bi cijeli napravati našu pepperoni pizzu? Ne hoće nik Mountain Dew, fuck you. Brate, pobacao sam sam Mountain Dew na pod, nema. Pa šta stojiš ovdje kad ti kući donosim, jeli? Da ja i ti popričamo, jesi ti retardiran, šta? Ja ti kući donosim pizzu, a ti mi seo ovdje, jesi ti normalan, jeli? Oh. Šta radiš, šta radiš? E, eto, otišao je. E, tako sam i mislio, šta mi skačeš po stolove? Sada te prebijem. Idi pravi pizzu, bre, Luka. Ja, pa ja pričam sa kupcima, bre. Ajde, pizzu, bre. Pizza, ja ću oteram. Ja pričam sa kupcima, šta vam nije jasno. Ja govim Mungus. Šta je govim? Mungus, ego Mungus. Mungus. Ljudi, ja mislim da je došao kraj naše pizza avanture. Ali pice! Ja sam svršao, brate, dok sam ovo sve rastelo. Ništa nisi radio! E čekaj, da kada dođete vamo? I ti Boga da dođi vamo, gdje si ti bre? A možda se biju ovi ljudi što tražite? Ajde dođite svi vamo u restoran, tačno ovako tu. Evo dolazimo. Ovo je gdje si ti? Evo, alo, gdje si mala, šta ima mala? Koje pice hoćeš mala? E, ode mala. Ode mala. Čekaj, ova. Jess mala, šta ima mala, lepa ti ta slana na glave. Kaki su to spagete u kosi? Šta si radila s tvojom kosom, lepa ti? Okej. Sjedite i vi, sjedite i vi. E, doći vam, da vam pokažem moj tajni trik koji koristi na svaku ljudsku biće koji postoji u ovom svijetu. Ajde. Ovo ne dođi, ustani bre. Pa gledamo žensku. Ajde. Maš kozu. Aj. Op, tri. Op, op, op. Gledaj, opa, Gangnam Style. Ovo je ludak, vidite ovo ovdje. Ovo je ludak, vidite. Gledajte ga. Everybody do the flop. Jej, kraj, jej. Uhvatila me bolest vrtenja u krug. Ja breakdancujem. Break din to him! Igramo! Let's go! Igramo! Oh! Ljudi, rasterajte ove mušterije, daj vamo neku močugu. Šta? Okej, ljudi, to je sve za ovaj epizod, vidimo se sljedećaj. Pause! Ćao! Pizza! Ćao!